Vamos. Hajde, poruči meni jednu kafu i kiselu i ti uzmi što hoćeš. Daži. Bila. Šta kažu? Super. Super. Znači, sve u redu. Na pola put. Da, šta radi? Evo i ja ću sad. Da, ja i jedan kolega. E, stižem do 10. Uveče, naravno, uveče. Da, ne brini. E, ne čujem. Glasnije govori. Stižem do 10. Ajde, čao.